A ljudi, docenjamo države. Znači ljudi, idemo da ocenjamo države. Lajkite ljudi stream, 4400 lajkova, 3, 4, sad, 4500. Ocenjamo ljudi države, da vidimo. Francuska. Francuska. Koliko njoj treba da ona skonta da je to Francuska? Evo ga, Gaser. Koja je ovo država, brate moj? Latvija. Nije, Moldovija. Maroko. Koja je ovo država? Znam 100%, nego sam malo popio. Ajde recite, Litvanija, bravo, Bolivija, bravo, Bolivija, blizu Brazila. Znam sve. Bolivija, bravo. Ja ću poslije... Da idemo dalje, jebi ga, sjeba sam se. Ajde, trebao sam na sebi, gdje sam bravo? Jamajka. Smoke weed every day. Lava! Rest in the peace, Bob Marley. Rest in the peace, bro. Jamajka. Kako sam ponavio, kako da sam ja. Idemo dalje. Na A 100% nešto. Na A. Ljudi, na koliko na A? Jel sam u pravu? Na A 100%. Na A. Kaže, Ramazan je polako, sad će sehur. Brate, ja sam već čestitao ljudima Ramazan. Nemojte da mi hejtujete. Bjelorusija, bravo. Sam rekao na B. Da, Bjelorusija, pa da, B, Bjelorusija. Jeste, to je to. Ovo je Bjelorusija. Kako su mi... Idemo dalje. Mojete mangu limu. Tigvanija neka. Na T 100%. 100% na T. Daj Mercedesa. 100% na T. Na T Tilijanija. Neka, šta je ovo? Ajde pišite komentare ljudi moji. Inače, morate brzo 5000 lajkova. Sad vam stvarno kažem. Malo me preterujete, brate. Nema 5k lajka. To je stvarno disrespekt za vas. Surinam. Ala, vi sve znate jepom, mamu. Fanovi su pametniji od mene 3000 puta. Surinam, šta je to? Gdje je to? Gdje je to? Šta ga udarete, majko vam jebem u pičku, bre, ja? Vi što ga udaraju? Ovo nije država. Mojete mangu limu. Gle što ga udaraju. Gle što ga udaraju. Čemu? Idemo dalje. Norveška, Sale, Norveška. Sale, Norveška, 100%. Island jebo mamu, da. Jeste, znao sam, tu su oni isti skoro. Rockford. Moguće da Rockford. Ovo je jako zajebana država, brate moji. Zeleno, crna, bela. A što ga udaraju po glavi, brate? Boleće ga glava, morat će da uzimam paracetamol, brate moji. Da vidimo ovu debelu? Čemu? Ne, šalim se, ovo je stvarno lepa devojka. Ne znam, ako bude neko hejt, ovo dobit će ban. Lepa devojka, stvarno, vidi se, obrve su lepe. Moldavija, 100%. 100%, brate. Pa išao sam ja u školu. Moldavija, 100%. Moldavija. Da, pa zna, brat, sini sve jebate leta, samo se pravi glup. A nemoj, kuda udaraš, brate, to nije u redu. Pa što devojčicu udarate, gle ovo, kakvi si ljuberi mrtvi. Vidi ga ovaj Viri ovde, vidi ga ovaj Ognjen Amidžić. Gle što ga udaraju devojčicu, gle ovo. Dobro, nisu jako, iskreno, respekt, nisu jako, respekt. Možda su trebali malo jače, ali dobro, nije loše toliko.